trebalo bi izvaditi ove dve svećice. Da, da. Da. Ali šta ima veze kad ne okreće svoga? Šta, ajde, onda, šta pričaš? Ajde ka kurnu. Bilo dobro, a? Što ti s tobom? Pa ništa okreće. Sad je sad zapšana. Od trećeg mesta. Sa dva cilindara. Oba, no. A ubaci unutra od motora. Namestit će se. Čekaj malo. Daj nešto stipam u njega. Malo trave. Kad upali, ovo sad. Malo trave, bazuš, malo trave. Ne, kad upali, nemoj sad. Evo što radimo dva. Jedna ili dve? Dve. Jedna na ovu stranu, druga na ovu. Možda se pregreju. Sjepo i blok, jel? Da. Znači, pokvarit će se. Grill. Ride on me.